svih izjava isključivo njenih u posljednje tri nedelje gde sedam dana nisam bila tu i propustila sam aferu parfem. Zašto sam ti također rekla šta mislim i šta si ti meni objasnio kako je do toga došlo. Na kraju dana moja stvar je šta ja mislim o tebi. Te stvari na osnovu samo onoga što je izneseno za ovim stolom i ovoj kući imam pravo da mislim Daneli Tera s tobom reality, da glumata žrtvu i da mi je strašno neobično da žena tog kalibra sa takvim životnim iskustvom se najviše u životu trenutno plaši da li ćeš je ti nasankati vezano za reality. To mi je baš zabrinjavajuće. Naravno, zato što sam ga volila svim srcem. Imam pravo da se plašim. Volila sam ga. Volila sam ga toliko da nisam možda čak i nijednog partnera tako volila, ljubila i mazila kao njega. Evo to doće tvorice s kojima si se verila ili kako ono veše. Partneri moji vole što sam ja lojalan partner. Ali ti ne ožene, vole sebe. Što dam sve od sebe. Pa rekao da je vere što da toga partnera kao što sam dala za ovoga. Sviđa mi se kako razmišljaš. Sreća da se niste verili ovde, bio bi ti peti koji te šutnu u dube. Jer ovaj, jako lepo razmišljaš kada se veriš. Pa se to ne okonča nikakvim odnosom. Ovo što ste ovde pokazali je jezivo, odvratno, egal ste krivi 50-50. Tebi sam svojevremeno iz najbolje namere rekla da moraš da taktiziraš u datoj situaciji. Nisi i onako ženski, odvratno, najmizernije si svalila sve na nekoga za koga kažeš da ga voliš najviše na svetu. Usrala si mi se u život, pljunula si ga, a poslednji argumenti koje mislim... Poslednji argumenti koje mislim da... Niti ostavljala. On je taj koji je mene ostavljala. Ne pričaj o meni. Ne pričaj o meni. Pa ne pričaj o meni. Ne pričaj o meni. Ne pričaj o meni, Milenka. Daj bre, pusti bre. Pusti, molim. Pusti, molim te. Ali ne prestani pričavo i dalje nastavljaš. Nisi zanimljiva. Pa ti nisi zanimljiva. Ja da ti nisam zanimljiva, ne bi me non stop pomenula. Ne, ja sam napomenula. Ti si danas došla. Ja sam dočekala Pavla da ga ispitaš o meni u krugu. Da. Darko, moram da napomenem da me je stalno, kao i danas. Što može da se vidi. Ovo je Đelanka koja sve laže, ovo izmišlja. Sve ovo izmišlja. Ovo je sve sve izmišlja. Pitala je. Ova folirantkinja, ova je lažov, ova govnarka. Ova je govnarka. Ti si bre jedan. Ali realno, stvarno, otpad. Sramota me samog sebe. Ali je pričala o meni. Da. A ja sam te pitala... Pa da, ne vadi me iz usta. Ali o njoj smo pričali. Ne ti, nego ona i svi. I matora. Ti si bila tu. Pa da. Da, jeste pričala o tebi i o tome, ali nije pitala Pavla. Jeste, pa naravno da jeste. Ja ne lažem. Ali nije pitala Pavla. Ne, ali je pokušala... Šta sam pokušala? Dobro, izvini, ne znam. Šta sam pokušala? Ne razgovaram, sam nastavite. Pa ne, ne. Gospodjo, nastavite. Milena. Gospodjo, nastavite. Ne mogu da kod ove budaletine, ne mogu ništa. Ovo je nova fora da ulesi u 16 terce, da upada svima u reč, da skiči ovde i pišti otpad ženskog roda. Mene sramota, zajbo si se koliko si težak, ali... Jesam, ja sam to priznam. Ali šta ti kažem, druže? Ja sam danas i na šahovskoj tabli gore, sve sam neko... Neću više progovarati. Sve sam neko iskreno obratio. Sam se i familiji, i prijateljima rekao sam da su sve bili u pravu i da mi je jako žao što se to desilo, ali jebi ga, zaljubio sam se. Još jednu stvar moram da dodam da ne zaboravim ni slučajno. Skidam ti kapu, šta god da si radio. Nikada ružnu reč za svoju ženu nisi rekao. Nikada neću reći. I za to što bar ovdje čujem vezano za tvoje dete, na tome svaka ti čast. A ne smeš da dozvoliš ni da je drugi uzimaju usta odmah noga u dupe, jer je to žena koja je rodila tvoje dete. Šta ćeš, oni imaju pa dvoj ja skakati ovde na grbač. Što se tiče... Ej, zamisli ovo, žena ti je govori i kaže kako možeš jednoj majici da kažeš da je kurva. Žena je o mojoj ženi ovde govorila... Naravno, znaš ti šta si ti govori o meni? Da mi je vagina ovaka, da mi kap... Daj, bježi, ne, mati nemoj da se, se ponavljamo. Žena, majko, imamo taj video žena, šta je majko, pričao mama. Sve o meni. Bježi, budalo, ti si je spominjala. Naravno je da ću se braniti
i da ću govoriti takve stvari. Ovdje je security došao, on je njima govorio kako moj pol je ovako, kako curi ovako, kako me je. Kako to veze ima s ovim što si ti pričala? Tako da sam imala potpuno pravo da ti kažem što počuću. Jer ti i tada govorim. A ti? Šta si ti dobio? Ja ću i tebe tužiti. Dobro. Tebe treba tuž, druže, ti stužena. Meni se jako sviđaju ove žene, budalo, zrele. Tebe u pancirima izvodili. Ej, i? I šta ćemo sad? Vidi me gdje sam, tu sam. Da sam kriva, pa ne bi bila ovdje. Si da ne budeš na bila mi u zatvoru, zato ljudi. Ne može, tako ja mi ne idu u zatvoru. Ja, tako mi ne idu, mangu idu u zatvor. Šta je vama? Dođe se po mene od rekupe. Hajde da nastavimo s navigacijom Milenina Milena. Takvi pa pričaju pa se oslobode. Bila bi u zatvoru. I to sam čuo. Milena, izvoli. Pa su drugi otišli. Pa naravno, kad možda sere po partneru što ne bi srala normalno, čovječ, po saučesnicima, šta, boli je kurac, druže, boli je kurac, pa to je to. Završili ljudi, a ona se oslobodila. Da. To Milena, se zna. Ali sad će žrtva da žrtvuje ovdje. Oće, oće, kako što da ne. Što se Jovane tiče, duša. Mi smo u super odnosima od početka, nisi mi zamerila kad si ti uputila neke onako, rekla bih, uvrede, nisu bile ovog težeg tipa, ali sam ti rekla, i tad sam ti rekla stvarno šta sam mislila. Mislim, da, kao sam, što sam više puta rekla, stvarno ti ne zameram gomilu stvari, smućkam i prospem, jer znam da negde nisi stabilna. To se vidi ovdje ni emotivno, ni u drugarstvu, ali mislim da te određeni ljudi zloupotrebljavaju za neke stvari. Kritikovala sam te kad sam mislila da je ružno da sa Majom njih dvoje provocirate. Kritikovala sam te za sve stvari ti najbolje znaš i znaju gledaoci. Mene nikad nisi uvredila, nikad ništa meni lično nisi uradila. Neću se osvrtati na priče o kojima se polemiše u kući da si ti bila jedna od onih koja je krala meni kozmetiku, jer određeni koji su to rekli su to rekli nakon 4 mjeseca. Da su bili tako fini, rekli bi mi odmah, a ne čekali da određeno vreme prođe. Mislim da si ti skroz ok za reality, s tim da, eto, žao mi je, ti se zalaufaš pa padneš. Bila si, bez obzira što svi kritikuju, mnoge stvari se ovdje rade. Ja sam onu Zejnu i ono shvatila ko zezanja, a ne sad ko neku dramaseru, turbo i ober. Mislim da manipulišu s tobom, to je tebi jasno sigurno kao dan. Samo u određenim trenucima kad sam prepoznala da ćeš stvarno da kljokneš, sam ti delila neki savjet, onako majčinski, a to je bilo stvarno i vezano za pirata i vidiš da sam opet bila u pravu. Nikad mi ništa loše nisi rekla, uradila. Ja mislim da znaš da prema tebi stvarno nemam nikakve ni loše namere, ni ti bilo šta. I ako sam ti ikad rekla kad si me pitala i kad sam zaista mislila da ti treba neka podrška, gledaj da se digneš, znam da je teško. Ovdje svako možda ti piše po glavi, pišaju svima nama pa i tebi. Diš se i da završimo ovo, možeš ti ovdje još da se malo ludo zabavljaš i ne treba ti ljubavna veza ni farsa da bi se družila. Možda pijemo kafe da lovimo zmije dok ja sedim u žbunju jer ih se plašim. Tako da u ovom slučaju naravno moram poslati tebe zato što je on moj drug od samog početka ostavljen. I do kraja, do kraja ćemo. Hvala ti Milena, slušamo Žanu, Žana. Dobro večer.